Zdravo svima! Ovo je posna čokoladna torta, idealna za posne slave i vreme posta. Toliko je dobra da nikada ne bih pogodili ni pretpostavili da je posna. Zaista je savršena, sočna, divno. Ovo su sastojci koji će nam biti potrebni za pripremu. Napravit ću testo za kore. Ovde dodajem brašno. Prvo mešam suve sastojke. Dodala sam 400 g brašna. Zatim sam dodala 5 g praška za pecivo. Dodala sam 3 kašike kakao praha. 200 g kristal šećera. Dodajem 100 g mlevenih oraha. Ja sam ih malo onako prepekla da lepše miriše. Sve sam ovo izmešala, kao što vidite. Zatim dodajem 100 ml ulja. Pripremila sam 400 ml kisele vode, to ću postepeno dodavati. I obavezno dodajem pekmez. Ja sam sada dodala 3 kašike pekmeza od šljiva. Fantastična kombinacija. Probajte. Inače, uglavnom se koristi pekmez od kajsija, ali ja sam ovog puta dodala pekmez od šljiva i mogu vam reći da je super. Sve sam ovo dobro sjedinila da nemam grudvica. Evo vidite kako je divna ova masa, koju ću podeliti na 3 jednaka dela. Ja ću kutlačom jednostavno to raspodeliti, evo ovako. Tako da od ove smese imamo 3 kore. Rernu sam uključila da se greje na 180 stepeni, a kore ću da pečem u plehu dimenzija 24 x 34. Pleh ću obavezno obložiti pek papirom, vidite, malo sam podmazala pleh pa stavila papir da se ne pomera, nego da se odmah zalepi za dno pleha. Evo, prvi deo testa sam sipala, to ću fino da rasporedim i stavit ću da se peče, kao što sam rekla, 180 stepeni, 15 do 20 minuta, pratite, nemojte nikako da prepečete koru, tako da pratite, zavisi od revne. Ja sam pekla tako oko 15 do 17 minuta, vidjet ćete i vi sami. Evo, 3 kore su pečene, pogledajte kako je to gipko, predivno, fantastično se odvaja od pek papira. To ću ostaviti sa strane, sad pravim fil. Ovde imam puding od čokolade, 3 kesice. Dodala sam jednu kašiku oštrog brašna, tu sam dodala i 200 g kristal šećera. Imam ovde pripremljeno mleko, ali pirinčano, znači vodite računa, možete i čistu vodu da stavite, ali ja sam želela da malo obogatim ukus. Možete da stavite pirinčano, sojno, šta god da nađete. Znači, kada sam razredila ovu masu, sada ću je ukuvati jednostavno u ovo pirinčano mleko. Čim počne malo da mi se masa, odnosno puding, zgušnjava, odmah ću dodati 100 g posne čokolade. I dodaću 50 g margarina. Naravno, ovo je margarin za kolač, on je uglavnom posan. Nemojte koristiti mlečni. Ovo ću mešati neprestano, dok god se ovako dobro ne ukuva, da nema grudvica. Moram da napomenem, obično me pitaju u vezi posnog margarina ili posnog šlaga.
ja namirnice kupujem u prodavnici zdrave hrane, tamo ima veganskih proizvoda, tako da da bi bili sigurni da je sve posno, kupite u prodavnici zdrave hrane. Evo ovdje sam dodala 200 g margarina, 50 g šećera u prahu, dobro sam izmutila mikserom i dodajem ovaj ohlađeni puding. Dobro ću sjediniti. Pogledajte kako je ovaj fil vazdušast, penast, predivno nešto. A ovdje sam pripremila 500 g posnog šlaga i mutit ću ga sa mineralnom vodom. Vodite računa, ovaj šlag posni je specifičan. Tu mora da se stavi dosta više vode nego kod običnog šlaga. Tako da postepeno dodajte vodu. Pripremite 1 litru vode, pa dodajte postepeno koliko je potrebno. Zavisi sve od proizvođača kakav je šlag u pitanju. Evo kao što vidite, ja filujem sada tortu. Stavila sam prvu koru, pa onda fil čokoladni. I sada stavljam šlag i tako ću naizmenično filovati dok ne utrošim materijal. Vodite računa da rasporedite za sve kore da imate podjednako fila, a ja malo i ostavim fila sa strane da bih i izmazala celu tortu. Tako da, opet da napomenem, ko posti i ko vodi računa o tome, obavezno čitajte deklaraciju. Da vidite da li nema možda mlečnih proteina u šlagu ili tako, ali ja kupujem u prodavnici zdrave hrane i kada mi treba za post da napravim neku postnu tortu ili kolač, obavezno onda vodim računa o tome. Tako i vi. Jako se lepo razmazuje kao što vidite. Preporučujem da probate ovu tortu, stvarno je ostavila utisak, svi su bili oduševljeni koji su probali ovu tortu. Jednostavno se topi u ustima. Nikad ne bi rekli da je to posna torta, uopšte nema razlike. Ovu tortu možete ostaviti i ovako, samo da narendate čokoladu, možete premazati šlagom. Ja sam uzela posni šlag i stavila sam jednu, dve kašike kakao praha da mi bude onako malo u boji, da ne bude cela torta bela. Pa sam je premazala sa kao čokoladnim šlagom. Tako da ovo sada završavam posljednju koru i stavila sam malo belog šlaga. Ali ja ću, kao što sam rekla, celu tortu premazati sa brown šlagom. Ovako. Znači, to je isto ovaj beli šlag koji sam koristila, samo što sam u njega stavila malo kakao da bude brown. Sada ćete vidjeti kako i uz pomoć nožića jednostavno možete napraviti dekoraciju. Evo vidite, izgleda vrlo, vrlo simpatično i ovako, recimo. Može da se pospe orasima, može da se pospe rendanom posnom čokoladom. Evo ja sam ovako, malo čokolade i to je to. Nadam se da vam se ovaj recept dopao. Ako vam se dopada, lajkujte, delite, pratite moj kanal, pritisnite zvonce da biste dobijali obaveštenja o svakom narednom receptu. Hvala vam puno na gledanju i veliki pozdrav!